Dragi moji, dobrodošli u novo izdanje emisije Estradne vesti. Moje ime je Teodora Milić i bit ću vaš vodič kroz najnovija dešavanja. Zato ostanite uz nas. Popularna mlada pevačica bila je vredna, te je objavila nove pesme. A nešto više o tome saznaćete u priči koja sledi. Boje koje boje, misliš da su mili oči moje, gde si gledao, priznaj, bit će lakše odmah za oboje. Reci nešto lepo kako nove mi duše mi stoje, slaži nešto kaži ili oči neće biti tvoje. Pevačica Mahrina objavila je nove pesme koje su za kratko vreme osvojile trending, ali i njenu publiku. Od svoje prve pesme Mahrina je samo nastavila da ređa hitove, što još jednom dokazala svojom novom pesmom koja nosi naziv Mahala. Za samo 24 sata ona je uspela da uđe u trending, a komentari oduševljenih slušalaca ne prestaju da se nižu. Isplatilo se čekati. Ovo će se slušati celo leto. Ovo se tražilo. Bili su samo neki od komentara ispod spota za pesmu. Pored Mahale, veliko oduševljenje publike izazvala je pesma Koje boje i pesma Dilema koju je snimila u saradnji sa koleginicom Erminom. U nastavku uživajte u novim pesmama. Kada smo već kod novih pesama, popularni pevač Ivan Zak objavio je novu pesmu koja nosi naziv Tajne naše, za koju je snimio i fenomenalan spot, koji imate priliku da vidite upravo sada. Ako mi nikada dođeš u san, ja bit ću bez obraza, neću se nikada buditi, zauvijek ću te ljubiti. Popularni pevač Ivan Zak objavio je novu pesmu koja nosi naziv Tajne naše. Pesma je naišla na veliki broj pozitivnih reakcija, što se i očekivalo, s obzirom da Ivan dosta ulaže u pesme i spotove, te ne sumnjamo da će pesma Tajne naše postati veoma slušana. Muziku je radio Branimir Mihaljević, dok je za tekst bio zadužen Mario Mihaljević. Za veoma kratko vreme od objavljivanja pesme dostigla je veliki broj pregleda dok su se komentari samo nizali. U nastavku pogledajte spot za pesmu. Ako mi kada dođeš u san, od biće ne dosanja, inače snovi me plaše, ali ovo će biti tajne naše. A sutra od 20 časova očekuje vas novo izdanje emisije Veče sa mojom koleginicom Ivanom Ilić Labijom. Korak po korak i došli smo do samog kraja našeg današnjeg druženja. Ali vidimo se i sutra, na istom mestu i u istim terminima. A do tada ostanite uz vašu DM Sat televiziju.